I stigli smo u hotel. Hotel Dubrovnik. E sada da vidite sobu. Ovo je kupatilo. Jako, jako je čisto. Stvarno je super. Parking je dosta blizu hotela. Imamo i slatko posluženje. I da vidite pogled kakav je. Znači, ljudi mogu misliti kako je od uveče kad su upale sve ove lampice koje gore dole, znači mora da je prelepo. I ono što je jako bitno, to je da je hotel tako dobro, da kažem, odzvučen, da se ne čuje ovaj tramvaj, tako da nemojte da mislite da se nećemo naspavati, naspavat ćemo se. Ali neće tamo će onda biti odzvučen. Kakav je internet? Sve. Sobica je baš lijepa.